Anđela je istrčala iz bele kuće nakon što ju je zvezdanić polivao vodom i izvređao u spavaćoj sobi. Utehu je našla ispred paba kod lepog Miće i Ivana Marinkovića. Nisam ni sa kim ušla u raspravu, plakala je Anđela. Kad vidiš samo prošetaj, iskuliraj sve, smiri se, dodao je Mića. On kao da ne razume to, tu skoči na mene, polije me vodom. Izašla sam iz sobe i došla direktno kod Miće. Kao da ne razume da se i meni ruši život. Ceo dan ne reagujem na sastanku dok se priča da sam bez igdje ikoga. On ne reaguje, nestaje u moju zaštitu. Ja znam da mojima nije lako, nije ni meni, ali ne pričam o tome da ga dodatno ne bih nervirala. Govorila je Anđela kroz suze. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.